When there's no one there to catch a fall. 3 foot tall. Like a 3 foot tall. Zdravo Sale. Zdravo. U Boru smo trenutno i završilo se petno kolo Lige Mosta Zaječar za juniorke. Reci mi rezultat, reci mi kakva je bila utakmica, kakvi su tvoji utakmice i kako si zadovoljan? Pobedili smo rezultatom 3:0 u setovima, mogu da budem jako zadovoljan i igrom i odnosom devojčica prema igri. 7. utakmica ove sezone, sedma pobeda za naš mladi tim, s obzirom da s kadetkinjama igramo i seniorsku ligu i juniorsku. Evo, 3 utakmice u seniorskoj ligi, 3 pobede, 4. utakmica u juniorskoj ligi, 4. pobeda i to je. Baš sam jako zadovoljan. Svaka čast, čestitke na pobedi. Ne znam da li si posebno danas zadovoljan nekom igračicom ili možda nekim elementom? Da, mislim da je dizanje bilo odlično. U par navrata jako teške lopte smo pretvarali u jako dobre poene, jako efikasne poene. Mora dizanje da ostane na tom nivou ukoliko želimo da ostvarimo cilj na kraju ove sezone, a to je prvo mesto u jednoj i drugoj konkurenciji. Naravno, samo napred u tome. A kakva je ekipa Bora? Da li su napredovale? Pa ekipa Bora je odlična ekipa, mlada su ekipa kao i mi, isto imaju i pionirku kao i mi u postavi, a igraju juniorsko prvenstvo. Odlična ekipa, malo im samo hvali da uđu u neki sistem, da krenu da rade, da uđu u neki sistem koji donosi bolje rezultate i bit će to sve ok. Odlično, da li misliš da si pomogao devojčicama time-outima ili onim što im kažeš na time-outu? Ja se nadam da jesam, pošto obično se desi servis greška protivnička posle mog time-outa, tako da ću početi i sebi da beležim poene. Odlično. Samo mi još reci gde idemo sledeće nedelje, to je sledeće 6. kolo? Da, 6. kolo, nedelja 10.11. čini mi se, nedelja 10.11. u Negotinu igramo protiv ekipe Hajduk Veljka, lagano smo ih pobedili u Knjaževcu, nadamo se novoj pobedi i dobroj igri.